dragi moji, za danas sam vam spremila moj ulov sa sajma. Dakle, dugo sam razmišljala da li da uradim ovaj video ili ne, iz razloga što zaista nemam puno stvarčica. Vi ste već vidjeli u suštini šta ja to imam na Instagramu i na mojoj Facebook stranici sam objavila sliku, ali dosta vas je tražilo uradi haul. I ja sam odlučila da uradim nakon što sam većinu proizvoda isprobala. Dakle, jako je bitno to što sam većinu proizvoda isprobala, tako da je ovo ujedno haul i review. Pogledajte ovaj pramen kako nenormalno stoji. Nebitno. Dakle, imam ovdje par stvarčica, bukvalno rekla bih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stvarčica. Cijene znam okvirno, tako da nadam se da će vam to biti od pomoći. Naravno, pogledajte info box, tu ću se potruditi da vam napišem prave cijene, koliko stvarno nešto košta. Dakle, potrudit ću se da nađem to negdje na internetu, da izgooglam. Prva stvar koju sam ja kupila jeste ova NYX-ova paletica korektora za konturisanje. Dakle, u nijansi Fair Clear, tako? Light Clear, izvinjavam se. Dakle, da otvorim vam ovu paleticu da vi to lepo vidite. Možete tamo da primetite i koje nijanse sam koristila. Ovako, imam za ovu paletu da kažem nešto. Najviše mi se sviđa paleta za boje za konturisanje nijansa. Jednostavno, mnogo mi se dopada paletica, cena je sasvim prihvatljiva i sasvim ok, bila je 1300, recimo 80 dinara, tako nešto oko 1300 računajte, neki dinar preko. Što je sasvim prihvatljiva cena za 6 korektora, odnosno 6 nijansi za konturisanje, highlight i kako već hoćete da ih nazovete. Sviđa mi se što imate sve boje korektora, u smislu zavisi kakva vam je boja podočnjaka, onda neke u boji vašeg tijena za buboljice. Ali moram da kažem da je jako čudna tekstura. Vidjela sam da Mihajla radila haul sa sajma i da je, isto je kupila, zajedno smo bile, kupila i ona ovu paleticu i da je također nije baš najzadovoljnija. Ja ne znam, meni je ova za konturisanje nijansa savršeno odgovara, jako se lako blenda, znači fantastično, znači možete toliko da dozirate fino, inače boje su ekstremno pigmentovane, to ću sada da vam pokažem, znači samo kada dodirnem, ajde uzet ću ove tri, znači boje su ekstremno pigmentovane i da li možete da vidite, vidite, ovo je svetlije, ovo je u boji kože, faktički se i ne vidi. I ovo je ta za konturisanje. Znači, svočuvala sam vam ovu, ovu i ovu. Kažem, boje su fantastično pigmentovane. Sada ću da vam pokažem kako se blendaju. To ću vam pokazati na ovoj tamnoj. Dakle, da biste vidjeli, one se tako lepo razmazuju. Tako to fino ide. Tako to nekako nestaje u kožu. Kako nastavljate da utrljavate, ona nestaje u kožu. Znači, fantastično se blenda. Ali ima jako čudnu teksturu, ima jako čudan miris paleta. Faktički smrdi, ako mogu tako da kažem. Tako da ja prosto bih voljela da oni izbace ove nijansice posebno, tako da ja lepo mogu da nastavim da kupujem ovu, da ne moram da kupujem celu paletu. Hoću da kažem da je jako gusto. Previše gusto, čak i za buboljicu, a kamoli za ispod područnjaka, znači ispod područnjaka nikako. Znam da je Mihajla u svom videu isto rekla da nije baš oduševljena. Ja se slažem sa njom, dakle nije im ovo najsvetliji proizvod i prosto jedna velika zamjerka za NYX uopšteno je, ovako ispričat ću vam jednu pričicu kad smo već kod toga, ja sam otišla na sajam i bila mi je ogromna želja da kupim onu njihovu paletu sa konturisanje sa 7 nijansi koje su u prahu, znači ovo je krem, ovo su krem proizvodi. Ja sam zbog toga otišla, ponela novac, znala sam da će to biti negdje oko 3000. Ja sam otišla na sajam, znači imali su tri nove stvari na sajmu NYX. Znači ovu paletu, onaj stick sa dve strane i tu paletu u prahu za konturisanje. Ogromna mana, minus, kako god želite, je to što oni nisu imali testere. Ljudi moji, ti proizvodi uopšte nisu jeftini, pogotovo ta velika paleta je 2800. Ok, ja bih dala 2800, bez problema da su oni imali testere da ja vidim teksturu. Ja ne mogu da dam, ne znam za vas, ja ne mogu da dam 2800 na blef, ovako bez testera, bez da probam, bez da osjetim kako to ide, kako izgleda na koži. Ni za ovo nisu imali testere, ali ovo mi je nekako bilo 1300, pa mi je bilo prihvatljivije, ipak je duplo jeftinije, pa rekao, ajde, uzet ću pa šta bude, bude. Imali su testere samo za taj stick, čije cena inače bila ista kao ova paleta, znači oko 1300 i nešto. Bila sam jako razočarana jer sam stvarno željela da uzmem tu paletu.
Ali eto, prosto moja koleginica Sunčica je uzela, pa se nadamo da će nam javiti utiske. Uskoro će te sve stvarčice doći i u Aleksandar Cosmetics, inače obične radnje, malo prodaja, tako da se onda nadam da ćemo, ako recenzije biti dobre, ako recenzije budu dobre, da ćemo imati prilike da probamo te proizvode. Ali eto, prosto moram to da kažem, da na sajmu baš nije bila najsjajnija odluka da se ne stave testere. Mislim da su time dosta kupaca i mušterija izgubili. Ali, okej. Okay. Dakle, to je to što se tiče ove palete. Sljedeća stvar je, ajmo kad smo kod Aleksandra da nastavimo tim tokom, uzela sam Blushovu četkicu 33. Ovu četkicu sam jako, jako dugo gledala, ne znam, bila mi je tako zanimljiva. Vi znate da u Aleksandru oni imaju ovakvu četkicu, ovu, kosu sečenu i onako pravo sečenu. Ja sam razmišljala koju da uzmem, ova je bila 610 dinara, ona druga je bila 590, ne znam zašto, ali 20 dinara jeftinija, iste stvari u suštini. Ja sam pitala devojku na štandu, inače u Aleksandar Cosmetics su bili strašno ljubazni i u Nixu su bili jako ljubazni, znači stvarno, inače ne znam da li ste upućeni na sajmu, su to dva odvojena štanda, znači Aleksandar i Nix su odvojeni na sajmu. Jako ljubazni, stvarno sve što treba oni kažu, sve, svaka im čast. Ja sam pitala devojku da li može da mi preporuči neku četkicu od Blusha za konturisanje. I ona mi je naravno pokazala različite verzije ovo ono. I na kraju smo došli do toga da bi ovo moglo da se koristi za konturisanje. Što je sasvim korektno i sasvim okej. Okay, jer ova četkica sasvim fino staje u neki od ovih proizvoda. I ja nju koristim sa ovom nijansom ovdje za konturisanje. Mislim da je fenomenalno. Ne znam da li možete išto da vidite na ovom svetlu. Mislim da je ok četkica, ja sam je koristila i za nanošenje zračnog pudera, puder izgleda fantastično nakon što je nanesete s ovom četkicom, znači kažem Blush 33, ali ovo nije za ljude koji nemaju žice, znači u smislu ako nemate žice onda možete koristiti ispod očiju ili tako neki, ili za konturisanje u tom smislu, ali opet kažem, apsolutno može da se koristi za tečni puder bez ikakvih problema, samo će vam naravno duplo više vremena trebati jer je površina četke manja nego što četka inače izgleda. Tako da, eto, ja preporučujem ovu četku, super, i već sam je prala 1000 puta, ništa je ne fali, naravno, kao i svakoj drugoj četkici iz Aleksandra koju imam. Zatim sam naišla do štanda Golden Rose sasvim slučajno, imali su samo lakove, nisu vidjeli kozmetiku, ispravite me ako grešim, ali ja zaista kozmetiku nisam vidjela. I moja draga koleginica Tanja Medić priča o nekom nude Golden Rose laku za nokte iz ove Rich Color kolekcije. Ja sam se ubila razmišljajući koja je to nijansa, posle sam pogledala kod nje i vidjela sam da ona priča o nijansi broj 10. Ja sam tako gledala lakove, ona devojka mi je na kraju prišla i pitala me mogu li da ti pomognem. Ja rekao, treba mi iz ove baš kolekcije nude boja, što više nude, to bolje. I ona gleda i gleda i na kraju mi preporuči ovaj i meni je ovo stvarno izgledalo kao da bi moglo da bude to, ali ovo je u stvari jedna fina, onako sivkasto, brownkasta boja, nije baš nude, ali prelepa, nemojte me shvatiti pogrešno, znači ovo je Golden Rose u broju 132, jako je onako za svaki dan, jako je nosiva, to sam htjela da kažem. Boja je fenomenalna, ali definitivno, čim sam došla kući, pogledala sam kod Tanje i vidjela da ona preporučivala broj 10, tako da moram da odem negdje da nađem ovo u broju 10. Mislim da ovaj lak bio oko, ne mogu da se sjetim da li on bio 150 ili 250 dinara, mislim da je bio 250 dinara, to mi je nekako logičnije, mislim da je bio 250 dinara. Boja mi je prelepa, zaista lepa, nosiva boja, ali kažem, moram da idem da, moram, potrazi sam za tim brojem 10, famoznim. Zatim, ovo je Aloxi, marka se zove Aloxi, ulje za, ovo je ulje silikonski kapi u jednom. Znači, ovo je nešto što meni se mnogo dopada. Ima neki lep, ali blag, jako blag miris. Miriše kao neki profesionalni proizvod, znači ovo ima jako, jako čulnu teksturu, jako je gusto i nije lepljivo kada gledate, nego više ima tu neku uljenu teksturu, ali nije toliko masno kao što je ulje. Ovo sam osvojila u nekoj njihovoj nagradnoj igri, znači imali su neku nagradnu igru na sajmu Aloxi Brand i ja sam došla do štanda, postavili su mi neko pitanje, ja sam se tu nekako snašla, mislim iskreno pitanje je bilo prelako, tako da su mi oni poklonili nešto u shodno mom tipu kose, smatrali su da najpogodnije da mi daju ulje za krajeve.
Mislim da je ovo fenomenalno, obzirom da ovo ima 5 ml, a ulje je tako da ga svakako neću skoro potrošiti. Za sada mislim da je jako dobra stvar, ali još ću da vam javim utiske. Zato su mi ostale još 3 stvari od brenda koje smo mi devojke otkrile na sajmu. Dakle, u pitanju je Moda Cosmetics. Saznali smo da je ovo turski brend, ja sam uzela 3 stvari. 2 za oči i 1 za usne. Dakle, ajmo prvo da počnemo sa senkicom. Senkica koju imam je u broju 332. Dakle, da vam pokažem kako izgleda, znači Moda, ovo ime, taj njihov logo, zaštitni znak, kako god želite. Boja koju sam uzela je prava zimska boja, znači fantastična boja. Ajmo da uradimo swatch, pašćite u nesvijest kad budemo radila swatch. Prvo pogledajte ovo. I sljedeće. Da li možete da verujete? Još mi je ostalo proizvoda na prstima. Znači, da li možete da verujete? Ja ne znam. Tekstura je između kremaste i... Znači, ju ljudi moji, ovo razmazujem, ovo, znači, fino se i blenda, evo možete da vidite, sasvim se fino i blenda i sve. Ja, jedino što moram da kažem je da ove senke, odnosno ovu senku, nisam nosila nikada ceo dan, tako da ne znam kako bi izgledalo da se nosi ceo dan, ali za sada mogu da kažem da je pigmentacija fenomenalna i da na kapku izgleda fantastično. Znači, najviše što sam je nosila je nekih možda 3-4 sata i nije se skupila za tih 3-4 sata u pregnju, niti bilo šta. Ja ne mogu da verujem dalje. Znači, ono što ja mogu da kažem je da je pigmentacija fantastična i mogu da kažem da je ovo kao neki pressed pigment. Odnosno, meni uopšte ovo ne deluje kao da je senka, meni ovo više deluje kao da je pigment, kao što rekoh, jer prosto ima preveliku količinu pigmentacije za senku. Ja ne znam, ali ova stvarčica je koštala 200 dinara, inače znam iz pouzdanih izvora da im paletica od 4 senkice košta 420 dinara, tako da eto, može se to više isplati. Ali eto, ja sam odlepila na ovu boju, opet kažem, boja je 332 i koštala je tačno 200 dinara. Zatim idemo dalje, ja sam uzela ovaj proizvod za usne, ovo je Carmine u stiku. Pigmentacija je fantastična, mat je, inače, mat je, platila sam ga 190 dinara, inače klasični karmini su im 150 dinara, verovali ili ne, znači marka je jeftinija od Golden Rose, mislim da on to sve govori. Dakle, ovo je jedna fenomenalna ovako burgundy nijansa, crvenkasto, znači da li možete da vidite, pigmentacija je na nivou isto kao senka. Mat, kažem, jako, jako dugotrajan, znači ja sam nosila pre neki dan kad sam išla s Milošem na ručak, stavila sam i naravno, nakon ručka mi se normalno više intenzitet na usnama nije bio isti, ali obzirom da ovo nigde ne tvrdi da je dugotrajno, znači samo piše Jumbo Lip Color, to je to, znači obzirom da ne tvrdi da je dugotrajno, ovo je stajalo na mojim usnama i više, mnogo više nego što sam ja očekivala. Tako da veliki, veliki like za ovo. Ja ću pokušati ovo negdje nalazim i kupit ću apsolutno sve nijanse jer sam oduševljena. I zatim posljednja stvar je ova maskara koja je koštala, sećam se, 340 dinara tačno. Znači, maskara sa arganovim uljem. Dakle, maskara izgleda ovako, pakovanje je izuzetno luksuzno, jako je teško kada uzmete u ruku. A sada ću da vam kažem nešto što sam zaključila vezano za ovu maskaru, oduševit ćete se. Dakle, četkica. Pogledajte četkicu i razmislite na čiju četkicu vam liči. Pogledajte četkicu. Da li vam liči na četkicu neke maskare? Zato što sam ja pronašla za 340 dinara koliko ova maskara košta, ovo je duplikat, sada ću vam reći, L'Orealove 1 Million Lashes maskare. Ja sam tu maskaru obožavala, koristila sam je u osnovnoj školi i onda sam odjednom prestala, prešla sam na teleskopik pa sam onda koristila Miss Manga. U svakom slučaju vi znate koliko ja obožavam L'Orealove maskare, zaista fantastične maskare prave. Ovo je apsolutni duplikat, apsolutna kopija L'Orealove Million Lashes maskare. Znači, kao što ste mogli da primetite, četkica je identična, znači ista četkica. Istu stvar radi trepavicama, ista je tekstura, znači još jednom da vam pokažem četkicu. Znači isto, sve je isto, tako da eto sada sam ubrljala svoj prst naravno, ali hoću da vam kažem da eto ukoliko ste ikada koristili i voljeli tu maskara, sad vam se na primjer ne daje 1200, 300, 400 dinara za nju, ovo je savršeni, znači savršeni duplikat.
Ja je preporučujem, koristila sam je, znači baš sam je koristila svaki dan od kad sam je dobila i fenomenalna je. Dakle, to je tih 7 proizvoda koje sam ja kupila na sajmu, odnosno 6 sam kupila, jedan sam dobila. Moji utisci o njima, naravno. Dalje utiske ćete imati prilike da pročitate, vidite na mojoj Facebook stranici i Instagramu, tako da me pratite tamo. Linkovi će biti ispod videa i to je to. Nadam se da ste zadovoljni što sam uradila haul. Ja vas ljubim i vidimo se u sljedećem videu.